Zdravo, deco, šta igramo danas? Danas igramo GTA normalno 5. Ja i ovaj gromovnik. E da, htio sam vam kažem, ako slučajno imate zatvor, mislim da ne možete da kakite, uzmete suve smokve, suve šljive i suvo grožđe. Ima da se userete kao glica. Eto, idemo da igramo, da radimo sljedeću misiju kod Lestera. Come on! Šta ima na TV-u danas, a? Gdje je Sunđer Bobijev? Ko je ovo sad u pičku bre, materu, ne mogu da gledam bre. Sunđer Boba bre, mamicu mu. Evo! Evo! Oooo! Pa koga ja to vidim, sine brate? Gde si kolega jebote, šta radiš bre? Gdje spa jeboga le? Pa šta radiš bre? Šta brate, sad bega od pandura malo jebi ga. Od pandura? Pa šta si uradio crni sine, hoćeš brate da ubiješ? Pa ništa, jure me kod da sam ubio petoro ljudi, a nisam. Nego destoro. Pa jebi ga. Pa zašto to radiš bre, zašto, zašto se drogiraš bre? Zašto, mislim jednostavno zašto? Jednostavno zašto, zašto nismo, mislim zašto? Idemo brate, imamo što ima u podrumu je. U podrumu, a? Pa da, brate, imaš da izvadimo, ovaj bre, jedna žena me pitala, treba imam baču ove, pa da izvadimo, brate, da očistimo to lepo, da prodamo je. Koji će nam kurac? Može, brate. Može, brate, podržavam sve. Samo ne znam, me pitaš za baču u igrici ili za baču u ovom tvom podrumu. Ne, u igrici. Pa da imamo šta kaže Lester. Ništa, krademo neki autobus, jevci. Koliko sam ja skontao. A nisam skontao zato što ne znam pusti engleski. Trne mi kurac što ću da ga učim. Deficitli, easy bre, kaki kurac, normal bre. Ja bi igrao na ljudi na hard, ali trebaju nam još dvojica za ovu misiju, tako da... I purkaše heavy armor, dobro. Confirm, bitch! Auto invite! E sad, kad uđu... Vidi bre jebo! Gde ćeš bre, gde ćeš? Stani neko, jebem ti mater da ti jebem bre! Dobrodošao u naš biznis, burazere! Evo ga, to! To, sinovi! Idemo ljudi, skupili smo još dva člana posade i... Vidi ode, jebem ti sve ti jebem! Vidi ode čovjek evo. Evo ljudi, krećemo, krećemo, a možda i nećemo. Ajmo. Sad će da zaseru misu i da... Da nekom jebem mater si. Šta rebel? Oooo, style, motherfucking. Ima neki niga bre, nema. To, evo, ovo ću. Ready to play. Come on! Bitches! Ajde, ready, nemoj da mi jedeš govna sad i ti, jebeo te ja. Čekaj da vidim masku. A jebala te maska, ajde, poveće nam ljudi, evo. Idemo. Maska je, maska, sine! Idemo ljudi, idemo svaki svoja kola! Zentorno FMG... Ne FMG, ovo sranji, Infernus. Ljudi, znate vi koji je auto ovaj Infernus? Nagradno pitanje. Nagrada... 3 dana boravka na njemu. Evo, uđi kod tebe čovjek. Evo.
Idemo da ukrademo autobus sa zatvorenikom. Da, ljudi, da li znate koji je ovo, brate, Infernus auto? Evo, ja ću da vam kažem, zato što ja mnogo znam i mnogo sam mator i tako to. Ovo je Lamborghini Murcielago. Pazi ga, ovaj stoji ovamo, bro. Dobro stoji. Nije kao. A onaj tamo, brate. A, pocepat ću mu pičku, e! Ako mu budem se vratio tamo. Jebem ti ove misije kad mora da igraš sa budalama, jebo sam ti GTA u piču. Možda nabuđiš to govno. Nabuđio sam. Viš koliko sam brz i cakan. Čekaj, gde je ovaj stvarno? A nisi brži od ovog. Šta bi nisam brži? Gde je ovo govno? Evo, znam, evo. Prati, prati. Šta bre, nisam brži bre, poduo sam vas bre, sve bre, ej bre. Sve sam vas oduo, sinovi. Žigoli golicaju. Znaš šta je problem kod ovog auta, malo više proklizava bre. Jeste on brzo. Beži bre u pičku lepo materinu jeva. Evo, ako ova misija ne bude pređena iz prve, ja ću da odsečem sebi moj kurac. Samo se pomeri da prođe. Deco, izvinite što psujem, e! Nemojte da se ljutite na mene što psujem. Što si ti brži od mene, bre, alo, dečko, bre! Pa sad ću da te stignem, pičko, eno, bre, sad ću bacim stiku bombu. Šalim se, neću, ne smijem, sjebat ću misiju. Ljudi, svi brzo u dupe, te zaboravim. Pa mislim, brate. A i onaj tamo, brate, jel vozi ili svira kurcu, mogu da uzme nešto sporije malo, ono, realno. Šta te gledamo, stanemo ispred njega, šta? Opa, šta je ovo jebote, nisam stigao da prdnem. Upadajte u bas, ljudi! Upadajte u bas, alo, sinovi! Izađe čovjek i... Zgazio ga, evo, ulazi u mene. Upadajte, ubit će me, jebe vam sve, vam jebem da vam jebem sve. Vozi, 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 ajde, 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 cepaj, cepaj. Vozi, kura, znaš kad ću pobegnem od pandura, ja sad. Sinoć. Ajde, jebem te, Mrcinov, teraj jebote ja. Idi, bro, u pičku, bre, materu, pa da, sine, pa znaš kad ću pobegnem, jedino mogu prugom da probijem. Pa koga to... Jebote voz, ti si mi falio, otkud bre voz na pruzi, kevet? A? Odakle voz na pruzi? Evo, brat, to se... Koja fora, kao, ide na prugu, ono najde mi voz, jeste, šapra. Šapra. Pa da, kuras, to ću ja pobegnem od pandura, da, oni su, jer mislim, jesu oni... Dobro, tri zvezdice, brate, poveći još. Poveći ću kucu, da. Prekini, ima da pobegneš, bro. A, to pokušavam. Evo ga još jedan voz. Gde? Iza tebe. Jebem mu mater, mu jebem da mu jebem mater. Idi u pičku materinu, jebem ti kevu pandursku i tebe baš. Evo da se prevraneš da samo gledam. E, jebo sam ti mater, da ti jebem mater pandursku pičku ja. Znaš koja, brate, atmosfera u autobusu, e? Znam, pravite žurke, a? Žureza. Ja ginem ovde. Šta gineš, ti voziš me, mi te spašavamo bulju. Ko puca ove panture je. Upravo si, izvini brat, ljubi brat. E, uporio sam ti heliš brat. Hvala ti brat. Hvala ti brate, volim te brat. Loži se na to brat. Jel može ova pruga da se odalje od autoputa Kurčevog malo? Jebem ti prugu da ti jebe mrtvu. A sisaj bre, kurac bre, jebem ti kjevu da ti jebe. Šta je ovo? Koji su sad ovi debili ovo? Šta je ovo jebate? Evo te, ko puca tu u nas? Ne pucam u... Vidi voz! Šiši ga brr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 
Vidim.
Evo krv vam jebem, pandursku da vam jebem u pičku ja. Da vam ga nabije majke. Gdje je taj tunel neki, bar u tunel da uđem ako ništa. Ko to pucao bre, ne napucao se da bog da nikad. Čekaj malo mine da postavim da vas neko ne prati slučajno. Pazi, pazi, gledaj u most bre, ej, alo! E pa kasno si mi rekao te. Jebem te u šta gledaš, jebote, šta ti ima, postavljaš mine. Pa ko će, ti? Pa ko će, imamo i mi mine, jebemo mine. A, ja volim da ja postavim. Gledam čovjek unazad umjesto gledamo naprijed. Tač sam znao, sad ću postaviti mine i tač sam znao. Što mi nisi rekao ranije u dupe, ti ga zaboravim. Ja sam gledao unazad, šta ti ima da gledaš unazad? Evo, vraću se pruga. Ali ne može, pruga ide pored kurčevog autoputa, ne znam koja fora jebena bre. Jebem ti prugu i materi, sve u pičku materi. Ako nema neki tunel krvavi jebot. Ako ti najđe voz ovdje, sine, najbo se. Skače s mosta. Nemam ni ideja, skočim u tri moje pičke mate. A bre, pandur... A da, pandur na pruzi stoji, jeste, sine, čućemo se. Razguzi ga. O. Izeš mi, moj kurac, da mi da, izeš... Znaš da voziš ti u tolu. Ne znam, brate, nikad nisam vozio. Šta radite vi, ali imate neke bombe? Beži, eksplodirat će, beži. Oh fuck, evo ga voziš pred nas. Idi u pičku materinu i voz! Ej jebote, pa koju pravcu ideš bre, jebem ti voz da ti jebem. Au, e, mora da preuzmem drastične mere ovdje. Nijem slike bombe bre, kako nemam! Kako ideš bre u pljačku bez čorbe? A da, panduri kao znaju da treba idu po pruzi, aha, jeste se, kako da nije. Jao, sad ću gubim. Vidi, ovaj razno od nas. Ubio me, BOG, da me ubije BOG! Pička mi materina mrtva! Da BOG da poginuo sutra čim izađem na ulicu. Da si real. O, koji sam bre, koji sam moron? Idi odmah, nestrat. Odmah sam išao. Koji sam magarac, koji sam konj? Jebome pas u dupe, sad će nam odu ljudi. Neće. Kažu da ovih nema go kurac. Vidje li idu ovi za nama? Ma idu. Samo ne znam koji kurac voze, jebote muscle car u dupe i Shelby i Ford i marš u pičku materinu i Mustang. Stani ispred njega se. Ne može, mora ih sačekamo, brate. Šta da ih sačekamo? A mora sačekamo ove jebo. A dobro, stani ispred basa. Evo idu. To, još, ajde da nam pobegni bas. Ajde, upadaj u bas, bre, ide tamo, vozaj! Pa šta se penješ gore, koji kurac? Evo ovaj će voziti, vozi on. O šta radi ovaj jebote auto u dupi tebe? Idi mu dalo onu bre! Šta radi ovaj? Koji bre, malo garac je? Ajde, koga jebe, ajde, tere. Ne vozim ja, vozi ovaj drugi. Evo on će baš da pobediti. A ja sad ne mo... A nije fora da nisi imao sticky bombe, nego ne možeš da bacaš. Pa ne možeš da bacaš, da. Jem ti pandursku mater da ti jebem. Kurac moj, brate, uveo nas u sranje ovdje. Idi nazad! Tu! Jebi ga. A brate, ideš po šumama i gorama. Sad ćemo mi lepo da se vratimo u Rikvici. Nećemo.
Idi prijatelju gdje god hoćeš, samo da nas ne piše na jure, jebem ti policiju, posto sam alergičan na pandure. To, matori, ko si, da si, brate, počinjem da te volim. Evo ga, ovaj naš. To si, aj sad njega da jure, pa da nas, da i navuče na nas. Beži. Neću. Šta ti, s čime ti ideš, keve ti mile, sa traktorom jebote. Dobre. Matori, sad će duđe kontrola da nam sve izbaci, brate. To, tjeli sam. Ajde, pokreni se, jebem ti autobus, da ti jebem u pičku i autobus i do autobusa. Oh fuck. Nema veze, brate, nema za se. Ne! Spasio nas iz bunja. Spasio nas drvo, jebate. O, sine. Aaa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 a
Evo šta ima brate u basu, nema nikog. Si uzeo, imaš brate kartu je? A? Imaš pre, si otkucao kartu? Nema pre, nisam. Evo je kontrola da mi najdeš. Kažemo, nemamo ličnu kartu, ponavno skurac, a nemamo ni kartu. I neće, nisaćemo iz autobusa. Jes pa da vam zovu komunalnu policiju. Ma kakav re komunalnu policiju? Pazi druže, pazi ljubite tvoj brat! Čuti, čovjek je uradio posao, jel? Evo ti ga Zentorno. Sesto elemento, Lamborghini sesto elemento! La signora! Do jaja. Ajmo sad svi polako napolje. Brzo! Ma ko si ti bre, gdje mi je moj Lester bre, koji ćeš mi ti kurac? Šta ono u fazonu doveli bas i najs nice, i aj zdravo, ko vas je vrlo? Nisam zaslužio ni silver, realno. Ja sam uzeo bronzu. Jebote, ubijem sam sebe sticky bombom, ide u pičku materinu. A jo, pa to kraj misije, a? Ništa ljudi, pošto je ovo kraj misije, onda je ovo kraj klipa. Mislim, sad mi igramo još za sljedeći klip. Ajde, deco, auf Wiedersehen na spavanje. Pa se vidimo sutra. Ćao, ćao.